E tako, s osmehom na licu, kažemo, Radnički odigrao 2-2 protiv Čukaričkog, to je dobro, ali osmeh na licu je zbog igre naše reprezentacije. Pa evo, pitaću mog sagovornika, njegovo ime je Saša Mrkić, kad je frka, tad je mrka, čovek Nišlija koji uvek uskoči kada treba, ali izgleda da je problem što je Nišlija i u Nišu teško dolazi do stalog aranžmana. Izvini, Sale, mora sa tu najavu, znamo se inače čitav život jer smo bubanjci. Dobro jutro, dobro nam došao. Jutro, bolje vas našao. Koliko ti smeta ono kad je frka, tu je mrka, uvek uskoči iza Nišlija, Nišlije ko Nišlije, u tuđega tatka uvek je veći uspon, veći uspeh, veće oči i tako dalje. Pa da ti iskreno kažem, ne smeta mi uopšte, zato što znam gde živim, znam gde radim. Jednostavno, uvek je najteže biti prvi u svome selu, kako tako, se kaže. Tako, tako, tako. Narodski. Međutim, tu smo uvek da pomognemo, da pokrenemo znači, sistem, da pokrenemo tim kad je najteže, kad je najgore. Normalna stvar, nikada nisam gledao sebe, znači pre svega su mi bili bitni rezultati tima, pre svega znači Radničkog, Sinđelića, jednostavno uvijek sam bio tu kad je bilo najteže. Nije lako izboriti se sa situacijom kakva je bila u Radničkom, pokrenuti sistem, pokrenuti tim, pokrenuti jedan veliki klub, jedan veliki kolektiv, kada znamo da je do tako dno, maltene da od 5 kola je osvojio 2 boda i normalna stvar, znači krenuo sam jednom uzlaznom linijom i nadam se da će Lalatović da nastavi taj niz i nadalje. Dobro, to je nekako, ono, treba budemo svesti gde smo i kako radimo i to je, između ostalog, priča je Žika Promaje i o sudbini Svetislava Jovanovića Belog i o sudbini Joške Petkovića. Pa, Saša Mrkić još najbolje prošao u čitavoj priči, mada sam njemu, kad je postavljeno mesto trenera, prvo rekao, Sale, nemoj da se iznenadiš, molim te, ako vrlo brzo, posle izvestog vremena, kažu, našli smo nekog drugog, ali to je usud Nišlije i to je jednostavno tako biva, što nije dobro, ali što očito ne može u ovoj sredini da se promeni. Ovog jutra pričat ćemo nekim lepšim stvarima. Želim da komentarišemo i igru naših prvotimaca, reprezentativaca, Sale, oni su eksplodirali posle Norveške u svojim klubovima. Pa, znaš kako žele, znači, pre svega jedna velika zahvalnost i Fudbalskom savezu Srbije, što je angažovao, znači, našeg sunarodnika Dragana Stojkovića Piksija. Videlo se, znači, da je zaista čovek na svom mestu, da je uspostavio sistem, da ima puno poverenja Fudbalskog saveza, zatim da ima puno poverenja igrača i normalna stvar da je jednostavno dokazao da je zaista veliki u svakom pogledu. Znači, reprezentacija igra, znači, pre svega onako kako dirigent pokazuje svojim igračima, je li tako, i to sve. I mislim da zaista smo na jednom dobrom putu da nastavimo taj niz i uspeha i dobrih igara. Međutim, šta, to je dobra stvar, rekao bih možda još jednu rečenicu. Mislim da imamo mali roster, malo kvalitetnih igrača u rotaciji i to možda bude jedan veliki problem nadalje. Kažem još jedan put, apostrofiram, hvala našem sunarodniku što je odveo reprezentaciju na svetskom prvenstvu, to niko nije očekivao. Hvala mu za sve ove lepe igre, dobre igre i što nas je obradovao u svakom pogledu. On jeste autoritet i sa njim nije mu bilo lako, naročito u prvim mesecima, naišao je na otpor onih koji su vladali srpskim fudbalom, kojima je finansijska dobit i novac bio u prvom planu, a ne uspeh reprezentacije, prodaje, kupovine igrača. Mislim da je Piksi uspeo da taj tihi rat dobije protiv njih i da im ne dozvoli da mu nameću svoju volju, kao što su smenjivali, seć Muslina, čovjek odveo reprezentaciju na svetskom prvenstvu, oni ga smene, kako su smenili ovog iz Južne Afrike, Radomir Antića, ogrešili smo se mnogo, Piksi se ne da u toj situaciji, sada Piksi ima veliku, veliku podršku čitave nacije, mada su pokušavali ti krugovi preko grupe navijača da miniraju Piksija. Svi znamo transparente koji su mu bili podizani. E, sada se situacija naglo promenila posle ovih rezultata. Može li Piksi da se bori i sa tim nevidljivim neprijateljem? Pa, stvarno, znači, dokazuje da je veliki. Jednostavno, nije samo stvar biti selektor reprezentacije. Mnogo tu ima ratova, znači, unutar tima, unutar saveza i to sve. Mislim da je Piksi uspostavio jednu dobru ravnotežu, znači, pre svega, mislim, i u Fudbalskom savezu, onda, mislim, i
i što se tiče igrača da ima izuzetno poverenje i poštovanje i ako tako budi nadalje, mislim da neće imati problema. Mislim da je sada podrška njegova izuzetno velika što se svih tiče i mislim da će tako i da bude nadalje. Normalna stvar, ne treba se uljuljkati, ne treba se uspavati, ne treba živjeti na tim lovorikama, ali uvijek treba biti oprezan. E sad dolazimo do naših Nišlija, naših prvotimaca. Ponos je svih naših Nišlija zbog Pixija, a posebno ponos Bubanjaca. Mrko, je si igrao ti sa Pixijem? On je dve godine stariji od mene. Ne, on je dve godine stariji od mene. Da? Ja kad sam igrao za prvi tim Radničkog, on je već bio u Crvenoj zvezdi. A da, u Moše Pijade. Mislim, u Moše Pijade, sećam se, svi smo pričali o Pixiju. Pa ja mislim da je prvi, drugi, treći, četvrti, on je četiri godine stariji od mene, tri ili četiri godine, a pričalo se o Pixiju i tada da postoji jedan talent, pa smo dolazili mi četvrtenci da ga gledamo kako igra na fizičkom fudbalu Pixi. Toliko. Znalo se i tada da je Pixi. Sreće da smo tada zaista imali vrhunski igrače i vrhunski sport, ne samo što tiče fudbala, nego svih sportova, stara Jugoslavija, normalna stvar. Drugo, deca su mahom bila na ulici, ili su igrali fudbal, ili su igrali basket, ili odbojku između dve vatre, trule kobile, klikere i tako dalje. I jednostavno to je bila naša zabava. Za razliku od današnjeg vremena, gde su deca mahom vezana za kompjuter ili igraju igrice, i to je jedan veliki problem. Nije moglo da se nađe slobodno mesto u našoj školi od ovih starih koji su igrali. Posle smo Mrku gledali, čuli za njega, on je bio najbolji u generaciji. U dve, tri generacije bio najbolji, da, nije moglo neka da se nađe. Mnogo me raduje, ajde kažemo, zbog Pixija, ali Ilić, pa onda naš, ne, Živković, Andrija Živković, pa onda Radonjić, Sesto Nišlije. Imamo tri standarda, odlična prvotinca. I će bio asistent za posljednji go. Jeste. Pa i meni je jako drago da... Ali on nije zaigrao u Nišu, je li tako? Ne, igrao je. Andrija Živković je... Andrija Živković, da, Ilić. A Nemanja Radonjić isto je prošao mlađe selekcije, kasnije je bio u Partizanu. Andrija Živković takođe. Ilić je bio u Realu kod Gocija, tako je. Dva brata Ilića. Sećam se vrlo dobro i njihovog početka i tako dalje. Znači, gledao sam tu generaciju. A sećiš se? Tako je, gledao sam tu generaciju i zaista su dva brata koja su oskakala u odnosu na generaciju. Međutim, moram da apostrofiram još jednu stvar, da puno imamo talentovane dece, puno igrača koji su mogli takođe da naprave jedan dobar iskorak u karijeri. Međutim, očigledno je da nemamo klubove, nemamo ljude koji će da se bore za tu našu decu i, nažalost, jednostavno mi se gasimo i gasimo se kao fudbalski region koji je davao najviše talentovanih igrača u Jugoslaviji, a kasnije u Srbiji. Da, ali evo u reprezentaciji imamo tri igrača. Imamo i sjajno, ne znam da znaš, Matiju Bubnja. Kako da ne. Od profesora Bubnja, unuka i Saletov sin. On je krenuo u Filip Filipović, je li tako? Filip Filipović je odmah u Zvezdu. Takođe jedno ime ovako zvučno koje će mu često ponavljati u prenosima. Izgleda da jednostavno deca imaju početak ovde kod nas, ali kasnije moraju da se razvijaju po Beogradu. Možda i... Početak do 10-12. godine, posto da sve ide. Pa zar nemamo kapacitete, Mirko? Pa, znate kako, ranije smo imali igrače, ili tako, nismo imali fudbalskih terena, sada imamo fudbalske terene, nemamo igrače. Drugo, jako bitna stvar je taj rad sa mladim igračima. Jednostavno, treneri koji treba da rade, a ne koji moraju da rade, nema ih nigde. Jednostavno, nije im dozvoljen pristup. Puno ima, znači, jednostavno, klubovi svoj rad, znači, naplaćuju kroz članarine. Pitanje je da li deca imaju toliko novca, odnosno roditelji, da li imaju toliko novca da finansiraju decu. I na kraju ispada da jednostavno fudbal kod nas u Srbiji igraju oni koji moraju, a ne oni koji trebaju da igraju. To je jedno veliko pitanje i za naš region, a je ujedno jedno veliko pitanje i za našu zemlju i za našu državu. To je ne samo što se tiče fudbala, nego to je uopšte što se tiče generalno sporta. Znači, ja bih da se pitam da mogu, znači, jednostavno, sport bi bio besplatan za sve kao što je nekada bilo, da deca sva mogu da se pravilno razvijaju i da se usmeravaju na pravi način.
Ajde uključujem i gledalce. 4-5-0-7-0-3, naš broj telefona, pričamo o sportu, pa verujem da su tu neki sa nama poznavaoci niških sportskih, futbalskih prilika. Pomenuli su malo pre te terene, Mrka i ja dobro znamo, razlika malo godina, godine dve, stariji od mene, vrlo dobro znamo, a odrasli u ovom gradu, znamo kako je to bilo, borba za igralište u 14. oktobar. Dole, u našoj Moša Pijade, borba za igralište. Na Bubnju su imali tri igrališta, tokom čitavog dana si igrao futbol. Gluvo nemo, tu su Ledenostenci igrali futbol. Dakle, nisi imao prazno futbalsko igralište sa strane. Sećaš se, Sloginu igralište, ako te pusti na ćošku da igraš dobro est preko puta non stop. Pa upravo, Žile, ja bih se nadovezao na to što si krenuo da pričaš. Jednostavno, tada u naše vreme je bilo, trebao si da zaslužiš da igraš za ulicu. Znači, za ulicu, tako je, vrate, tako je. Jednostavno, dođu igrači koji su stariji, dve, tri, četiri godine, trebate da se nametnete, trebate da ćete izađete kao pobednici u tim duelima, pa zatim trebate da zaslužite da igrate za razred, je tako, za odelenje, pa za razred, pa za školu, pa te kasnije da igrate za klubove. I to je bila jedna neprestana borba. Međutim, danas toga više nema. Jednostavno, klubovi su preuzeli primat, odnosno privatni klubovi kod nas ovde u Nišu i u regionu. I jednostavno, kvalitet više ne može da ispliva na površinu. Još jedna stvar, samo da završim, da ne zaboravim, jer verovatno imamo malo vremena. I kažu u tom razdoblju da nije trener najbolji učitelj, nego igra. Jednostavno, kroz igru stičete iskustvo, razmišljate o potezu, o driblingu, o duelu, kako ćete da uđete, kako ćete da izađete kao pobednici iz tih duela. I jednostavno, igra vas stvara, znači kao igrača, profiliše vas kao ličnost i kasnije kao sportistu ili kao nekog uspešnog privrednika ili tako dalje. Da, evo, pomenuli smo dribling, pomenuli smo onu lepotu fudbala, ono zbog čega smo nekada zavolili Brazilce. Ne, respekt prema ovom nemačkoj filozofiji fudbala, u kojoj ide brzina, kratki pasovi, bez mnogo filozofije, ali mi smo uvek bili za onaj dribling i ono što je krasilo brazilski fudbal. Nekako, ova igra naše reprezentacije ima jedno i drugo. Vezujemo mnogo, mnogo pasova, ne gubimo loptu, imamo te finese. Čini mi se da je ovaj naš Pixi našao neku sredinu. Ne znam, Marko, jesi imao ti utisak kad si gledao sad naročito protiv Norveške utakmicu, da li je moguće da je to Srbija? Ili ti gledaš Real Madrid, ja ne znam, gledaš ovaj Chelsea i tako dalje, Bayern iz Minhena? Pa, znaš kako, Žili, jednostavno, stvarno je bio utisak da u svakom momentu smo znali šta hoćemo. Bili smo tačni, precizni i u fazi napada i u fazi defanzive, tako da jednostavno, stvarno, Pixi je stvorio jedan kult reprezentacije, fantastičnu jednu reprezentaciju. Drugo, koga god igrača da pusti, i pre toga sećamo se protiv Švedske, jednostavno, momci su odradili posao na vrhunskom nivou. Znači, zaista Pixiju sve pohvale, svaka čast našem selektoru, momcima, igračima, zaista se bore svi kao jedan da su, daju svoj maksimum. I mislim da će to tek doći na naplatu, mislim, kad budemo otišli na svetsko prvenstvo. Drugo što pričamo, igra kratkih pasova i tako dalje, jednostavno Pixi ima svoju filozofiju i za svoju filozofiju upravo poziva i takve reprezentacije. U zavisnosti od reprezentacije, verovatno tako i formira našu reprezentaciju. Da, okej. A ovo što ste rekli malo pre, ja mislim da mi, znači u ovih 10-12 godina što se tiče našeg klubskog fudbala, da smo malo zalutali, ne malo nego malo više. Jednostavno, počeli smo da kopiramo neke stvari sa zapada, ali smo bili loša kopija. Vratili smo fudbal unazad, znači ja sam to pričao još dok sam bio trener Radničkog pre 10 godina, 11 godina. Dok svi idu napred, znači i država i privreda i sve, mi se vraćamo unazad. Pa ne može fudbal da se igra unazad. Ja tebi, ti meni, vratimo loptu golmanu. Pa čekaj, kad će da bude dribling, kad će da bude center šut, kad će da bude šut, kad će da bude duel. I tako da smo... To se videlo u ove utakmice koje si ti sada predvodio Radnički. Videlo se drastična razlika u filozofiji fudbala, odmah otvoreno napadački. Ja i baš moj kolega Neša, koji je bivši sportista, fudbaler, smo pratili te utakmice i konstatovali, Mrko, to o čemu ti pričaš. Ti si taj ko je napravio da ta igra bude
napadačka, pa, da se igra fudbal. Pa upravo tako, zato i dolazi publika, a ne da dođu 100 gledalaca ili 200 gledalaca, nema šta da vide. Časni izgubiti sa 3-0, to mi ljubitelji fudbala kažemo vrlo često kod Mrka u kafiću, je časni izgubiti sa 3-0, nego kukavičkom igrom, bunkerom, destrukcijom fudbala izboriti 0-0, nerešen rezultat. Časni igrati otvoreno, izgubio sam na 3 kontre, ali sam napadao, nego bunker, u mrtvi fudbal, ubijanje smisla lepote fudbala je bunker igra i nešto kao branim rezultat, mislim ono. Pa upravo tako, jednostavno trebate dati prostora igračima da se razvijaju, zatim pustiti ih da igraju, da osete draž, da osete lepotu fudbala, a ujedno znači i da imaju svoje obaveze u toku igre. Ajde uključimo gledaoce, Mrko, može? Kako ne. Dobro jutro vam želim, izvolite. Dobro jutro, ja sam Živković, ali ne bih govorio o sportu, nego o energiji. Slušamo. Ako može. A o sportskoj energiji, fudbalskoj energiji uvek je dobro došla. Dakle, što se tiče toplotne energije... Stanite, pričamo, izvinite Živkoviću, mi pričamo o fudbalu. Pa znam, ali ovo je važnija tema nego igračka. Pa dobro, znate kako. Slušajte, imajte poštovanje prema mom gostu. Za našu državu možda se uštedi 3 milijarde evra. Samo trenutak, Živkoviću, posvetit ću vam mnogo više vremena u pravom trenutku. Molim moje kolege da uzmu vaš broj telefona. Mi ćemo da se čujemo i koliko sutra vas ja pozivam i popričat ćemo i 5 i 10 minuta uživo, ali sad pričamo, brate, o fudbalu. Da li me razumete? Znači, sutra vas mi pozivamo da pričamo to što ste hteli sada. A ja nastavljam... Oko je dobro? Ja ću da vas zovem oko 8 sati, to je moje kolege. E da, ja molim gledalce zaista za fair play, a fair play ako pričamo o fudbalu, da pričamo o fudbalu, a bit će reći i o drugim stvarima. Ono što je takođe rak rana našeg fudbala jeste da sem Partizana i Zvezde ni jedan klub u Srbiji pa i naš Radnički ne može u kontinuitetu da ima tim barem na 2-3 godine, da ti Mrko kao trener ti Lalate imaš mogućnosti da nadogradiš igrače, već ti moraš na 6 meseci razmišljaš o novom timu. Najveći problem je žile upravo to, znači selekcija igrača. Ranije u nekom našem vremenu mi smo potpisivali ugovore na 4 godine. 4 godine prvi ugovor, drugi ugovor ide ponovo na 4, faktički 8 godine smo u jednom klubu. Zatim starosna granica 28 godina, sećate se, ranije tek tada je moglo da se ide u inostranstvo. Međutim, normalna stvar, novi su trendovi, nova je to politika. Ja bih samo rekao, znači, da jednostavno timovi moraju da budu najmanje 2 godine zajedno, da bi tek onda mogao da dođe i rezultat i trenerova ideja. Nažalost, to više niko nema taj luksuz da sačeka igrače, da jedan tim sazri, zatim da možemo postepeno da puštamo mlade igrače, da ti mladi igrači sazrevaju uz starije igrače, da nauče posao, da nauče zanat i da postepeno i oni ulaze u igru. Jednostavno, toga više nema, nažalost. Ne znam šta naši timovi jure u Evropi kad znamo, znači, dokle nam je granica, dokle nam je limit, odnosno da proizvodimo fudbalere, da proizvodimo igrače za razvijenije zemlje, kao što druge stvari proizvodimo i to. Mi smo se opredelili da jednostavno jurimo rezultate po Evropi. Ali mislim da je to greška, jednostavno moramo da sazrimo i kao tim, kao nacija, kao i klubski fudbal, pa tek onda možda da tražimo neki iskorak dalje. Malo pre smo pričali o nekim dešavanjima, šta nam se dešavalo u zadnjih 10-12 godina. Jednostavno, naši igrači više ne mogu da trče sa igračima iz Evrope. Znači, nemamo više tu brzinu, nemamo više taj kapacitet fudbalski da možemo da iznesemo utakmicu u jednom žestokom ritmu, jer fudbal se igra 90 plus možda 5-6 minuta više, znači 95-6 minuta, ali to je, nažalost, to je, nažalost, naša stvarnost. Dobro jutro vam želim, izvolite. Dobro jutro, Žiko, Rade ovde s Panteleja. Drago mi je, Rade. Evo, o fudbalu. Fudbal je išao napred dok su nas roditelji jurili da igramo fudbal. Sad kad roditelji vode decu da silom igraju fudbal, to mu ne dođe isto. Ne možete talente se ne pojavljuju tako. Jer svi jure neke pare i ja sam gledao, roditelji vode decu, sa njima idu svuda redom,
po meni da bi postali, na primjer, pikti ili tako nešto. A pikti se rađa, on rađa se i normalno, pratio sam radnički, radom se stiče, možete da budete i nedovoljno u smislu talenta, ali radom se sve postigne. Tako ja imam mnogo godina, pratio sam ja radnički još kad je Pixi ulazio u igru. Tako da poenta, mislim da je poenta svega, nekad nam je Žiko, izvinite što ovako zbrzo zvala Sloga, ja sam igrao za OFK Niš. A, da nije bilo Sloge, OFK Niš ne bi postojao. Znači, fudbal je bio na mnogo većim granama, svi smo igrali fudbal bukvalno. Evo u Pantelej da dođete, 70% muške dece prošlo kroz OFK Niš. A sad mi ovo ne liči ni nešto, samo da znate. Tako je bilo i kod nas na bubnju. Ma znam, ja sam... Tako ja je bilo, pa nema smisao odrastanje je bio da se igra fudbal, a ovo ste u pravu. Ja ne znam da li je bilo roditelja ko je dozvoljavao, ja znam samo, porodica Marković je taj Bane voleo fudbal i on je sa svojim sinovim igrao fudbal. Inače, niko u naselju, kakvi, cepaš patike, kupila ti mama patike i tata, ti ih pocepaš za mjesec dana, da. Cepaš pantalone, trenerice odavno pocepane, mislim. To je kolena izguljena. Žike, Bađe, Kileta i tako redom. Jeste, hvala. Ja da se nadovežem samo hvala na ovu konstataciju. Ranije roditelji su radili po ceo dan, tako od ujutru do 3 sata, odnosno, pardon. Nisu imali vremena da pogledaju gde se deca kreću, međutim, bilo je mnogo bezbrižnije vreme, mnogo lepše vreme. Deca su išle svako svojim putem, da li neko na košarku, neko na fudbal, neko na atletiku, znači svako je pronašao sebe, ali kroz jedan školski, kroz jedno školsko odabiranje. Međutim, moram da priznam, mnogo smo se mučili tada u tom vremenu, nisu bili autobusi, sećate se i tada, znači autobus je bio na sat vremena, pa ko da čeka autobus, idemo pešaka. Jesen, proleće, kiša bije, idemo pešaka na trening, mokre jakne, mokre pantalone, zakačemo tamo na one eksere, tad su bili eksere, nisu bili ni civilici, istreniramo. Poslije treninga se istuširamo, opet nas čeka ona mokra garderoba. Znači, trebate sada da ponovo obučete mokre pantalone, mokru majicu, mokru jaknu, pravac škola, u školu se sušimo i čekamo ponovo drugi dan, drugi trening. Ali smo jednostavno živjeli za to. Bili smo srećni i bili smo zadovoljni što se tiče tih stvari. Da čujemo i vas, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Gospodine Žiko, pozdrav za vas i za vašeg gosta. Hvala. Pitao bi vašeg gosta kako komentariše uspehe jednog malog kluba iz okoline Niša, budućnosti iz Popovca, koji je u zadnjih 4-5 godina drugi na tabelu Srpske lige. Sa malo para. To je jedina svetla tačka izgleda u Nišu i okolini. Ne znam da li će se složiti moj gost, ali ja ga cenim kao svetlu tačku. Kako? Hvala vam za pažanje. Kako da ne, jednostavno, zaista ljudi su puno novca uložili, napravili su jednu zaista lepu infrastrukturu. Glavni teren, onda pomoćni terene, balon, podigli školu na jedan zaista visok nivo i koliko sam upućen, dosta dečaka jednostavno trenira dole u Popovcu. Kažu da škola Popovca, odnosno budućnosti, ima preko 300 dečaka. Jedno veliko plus, jedna velika zahvalnost meni kao sportisti da se opet u ovom jednom teškom vremenu našli ljudi koji će da organizuju i da povuku decu i da im daju maksimalne uslove za njihov napredak. Znači, jedno veliko plus. A što se tiče prvog tima budućnosti, zaista oni su uvek u samom vrhu tabele. Znači, uvek su famozno to drugo mesto, nikako da preskoče, znači da uđu, da li ne žele ili jednostavno su videli da je, kako kaže vaš gledalac, da jednostavno nemaju dovoljno sredstva, nemaju dovoljno para, jer prva liga zaista je skupa liga i možda sebe vide u tom vrhu, ali mislim da kad god budu hteli i želeli da imaju i kvalitete, da imaju i prostora i infrastrukturu, da mogu da napadu, znači, to prvo mesto i da mogu i da uđu u više rang. Eto, to je svetla i lepa tačka. Dragi komšije, dragi prijatelju, drago mi je da smo ujutro podelili
da kažemo, i dobre stvari koje se tiču srpskog futbala, pre svega reprezentativno, ali ukazali na ono što moramo koliko juče da menjamo. Neće to biti lako, neće preko noći, ali imamo neku nadu. Možda neki novi ljudi u Fudbalskom savezu Srbije koji će na ovom talasu sa Piksijem da zauzma ta ključna mesta i donesu neke promene, jer Fudbalski savez Srbije ovakav kakav je funkcionisao u poslednjih 10 godina nije mnogo toga doneo ovaj srpskom fudbalu. Realno rečeno. Pa upravo tako. Treba doći novi ljudi sa novom energijom. Mislim da Piksi ima dovoljno snage i dovoljno umešnosti da može to sve da pokrene. Ali kažem još jedan put, mi smo na ivici praga da se ugasimo. Znači, poslednji apel svim ljudima koji su u svetu fudbala, pogotovo u Fudbalskom savezu Srbije, da mora drastično da se obrati pažnja, znači, na region istočne Srbije, jer jednostavno mi se gasimo. Imamo 3 fudbalska kluba u Superligi, imamo 1 klub u drugoj ligi i, nažalost, imamo 4 srpsko-ligaša. Šta je problem? Problem je kad ta deca izađu iz omladinskog pogona, oni jednostavno nemaju gde da igraju. Srpsko-ligaši moraju da se podignu na jednom mnogo višem nivou, osim Popovca koji smo malo pre spomenuli, zaista svakim čas jako dobro rade i dobri su im treninzi i deca napreduju. Ostali srpsko-ligaši takođe moraju da imaju tu isto jasnu sliku kao što radi to Popovac, kao što je to nekada Sinđelić radio. U Srpskoj ligi, ja se sećam, bio sam trener 6 godina u Sinđeliću, mi smo znači, dali neki 40-50 igrača, smo dali što u Superligi, što su momci otišli u inostranstvo. Davali smo po 6 igrača Radničkom, Jagodini, tada Jagodina koji je bio takođe Superligaš i tako dalje, ali smo radili 2 puta dnevno. Jednostavno mora se naći energija, mora se naći motiva da se radi, da se istraje u toj borbi i da jednostavno damo jedan veliki benefit našem sportu. Ovde u Srbiji. Sećam se ja tih treninga. 2 puta dnevno se treniralo. I ujutru od 10 do pola 1 i u popodnevnim satima od 5, kasnije od 4. 2 puta dnevno. Hvala još jednom. Mom gostu, ostanite sa nama posle Odine špice i reklama. Vratit ćemo se da vidimo par komunalnih vesti, isključenja vode, struje i tako dalje.